I pozdrav seroci, dobrodošli u moj novi gameplay, evo konačno gameplay, nema streama, mislim bit će naravno i streama, ali od 1. maja seroci ja nisam snimao, tako da ja se izvinjavam zbog toga. Dobro, bili su live streamovi, streamovali smo i GTA, i Outlast, i Paladins, tako da evo i seroci došle na red ponovo GTA modovi, to jest ovog puta sam ubacio nove automobile, a to je dva Peugeota i jedan Renault Clio. Tako da i serovci, idemo prvo, spavnuo sam sada ovdje jedan auto i sada ćete vidjeti koje auto je to u pitanju. Tan taratatatarata, opa, evo ga, Renault Clio i serovci. Pazite kako izgleda Renault Clio, čoveče. Ja ne mogu da verujem, pazite ovo. Inače, ovaj Renault Clio je iz, brate, 96. ja mislim, nemam pojma. Ja mislim da je iz 96. Ako grešim, vi me ispravite dole u komentarima, ali ja mislim, seroci, da je ovaj Renault Clio iz 96. I dan danas se vozi, koliko ja vidim po gradu, znači ono, i dan danas je u funkciji normalno, brate. Dobro, ima neke auto i 80 neki koji se i dan danas voze, brate, mislim ono, je li tako? Ok, ima i Fića naravno, ima i peglica se vozi i dan danas. Kao što vidite, ovdje piše Williams Renault Clio. Onda, čekaj da otvorimo vrata, da vidimo kako on izgleda iznutra. A, brate, pazite ga, dobro su ga sredili unutra, je. Mnogo mi se sviđa, brate. O, čekaj, šta mu je ovo skroz levo, ova papučica? Dobro, znam da ima gas, kvačilo i kočnicu, to je normalno, ali šta je ovo ovamo? Ajde vidimo šta je ovdje unutra. Lepo se čuje, lepo se čuje Renault Clio, brate. Pazite ovo. Opa. Gledajte. E, ide lepo. Ide lepo, brate, za svoje godine, koliko već ima godina, ima 20 godina, čoveče. To je 19 godina, ne, 21 godinu ima, brate, auto. Da, 21 godinu, ja sam stariji od njega, ja sam 94, on je 96. Okej, idemo sada da ga napučimo, da vidimo. Brate, gledaj, ovo je auto ovdje. A se ovaj napučio, čoveče. Pa, mislim, ono. Inači, serovci, ako želite, zapratite moju drugaricu. Počela je da snima. Inače, upisana je old schoolerka, imaćete ovaj sa strane na moj kanal ovaj link, pa možete da je zapratite ovaj, ako naravno želite, snimat će isto gameplay, vlogove i tako to, tako da ako želite zapratite. A mi i serovci idemo, znači, na armor, idemo, stavljamo armor do kraja, kočnice isto, engine naravno, ali ne može nažalost da se buđi ovaj auto, što je jako, što je sranje, jel tako? Onda idemo dalje. Da imamo koju stavimo mat boja, ne metalik, brate, mat boja, bre. Njemu ne stoji mat, ne stoji mu, odma se vidi da mu ne stoji. Njemu stoje ovako neke boje. Brate, Diamond Blue, ajmo, stavit ćemo mu tu boju. Idemo, znači, spušten. Okej, turbo, naravno. Gume, da li da mu menjamo gume, a? Šta bi mislili, dajde vidimo neke gume, da imamo high-end. Brate, gledajte ove gume. Stavit ćemo ove ovako. Oće da izgleda opasno auto, e. To je to, gledajte sad kako će da pršti ovaj auto. Okej, ajmo. Idemo. Ma, on ima prednju, on sa prednji točkom ima šlajfuje. Gle. Kako, ej, kako ekstra izgleda, brate, auto. Brate, gde sam ja ovdje sad prošao, e. Gde sam ja ovdje prošao? Pešte, brate, ljudi, vozi Renault Clio, e. Mnogo lepo ide. Inači, seroci, kao što vidite, evo ga, Peugeot. Ovaj, novi, to je, ubacio sam Peugeot umjesto taksija. Pitate se zašto umjesto taksija? Zato što je ovaj Peugeot iz filma Taxi 3, ako ste gledali taksi film. A mislim da jeste, to je star film. Mislim da ste gledali taj film i mnogo je jak. Tako da, ubacio sam to da ovaj Peugeot bude umjesto ono, umjesto običnog Peugeota. Tako da će, pokazat ću vam poslije i njega da vidite kako on izgleda i sve to. Opa, ajmo idemo na aerodrom da ga isprobamo kao i uvijek, da vidimo kako on ide, brate, jel tako? A mora, brate, mi to uvijek isprobavamo na aerodromu. Okej, seroci, evo nas na aerodromu i krenuli smo da vidimo koliko ovaj Renault Clio napučen može da ide na sat. Okej, već ide 150, evo ga, 160, brate, kida, kida iskreno, brate. Pa isto je ovo. Čoveče, gledaj, 200 da ide, ma nemoj da se bavaš. 189. 189 na sat ide. Jeee, ja ne mogu da verujem. Brate, da li je moguće 189 na sat? I evo ga, čujem aerodrom. Evo ga, avion kao i uvek. Da, kao i uvek.
Da možemo sad da dostignemo veću brzinu. 189 smo išli prošli put. Ok, 188, 180. Da, ne može on više. 190. Uj, ne seri. 198 na sat, brate mili. Renault Clio, brate, može da ide 200 lagano. Mislim, lagano nije baš lagano, ali ono. Ali 198 km na sat. Brate mili, ja ne verujem. Da li moguće da ovaj mali auto može da ide toliko, e? Dobro, ajde, nema veze. Neka mu bude, jel tako? Okej, ajmo idemo iz Senoci sada. Idemo sada iz Senoci na drugi automobil, a drugi automobil biće Peugeot. Da, ubacio sam dva Peugeota, tako da, onaj ste vidjeli već jedan, ali nema veze, pokazat ću vam ponovo, znači onaj taksi. I imamo i još jedan, sad ću da vam pokažem. Spavnuo sam drugi Peugeot, a u pitanju je Peugeot 106. Evo ga, da, evo ga, tu je Renault Clio pored, a evo ga i Senoci i Peugeot 106. Ne znam da li mu piše ovdje 106, a da, pišemo, evo ga, Peugeot 106, evo ga, kao što vidite, pazite ga. Gledajte kako je mali, brate, ja sad ne znam ko je manji, ovaj ili ovaj, brate. A mi se čini da je Peugeot, da, Peugeot 106 je manji, da. Ali, pazite ovo, jaj, kako izgleda savršeno, savršeno. Okej, ajde stavimo, što ovdje piše. Okej, ovo je neko iz Turske ponovo pravio auto, neka baba Vanga, nije baba Vanga, baba MRB. Okej, stari, Drivo, baš me zanima sad, koje auto je manje od... Clio ili Peugeot? Brate, pa isti su. Brate, isti. Možda je malo duži ovaj zbog... Možda je, duži je malo Peugeot zbog ovog branika napred, kao malo je nabučen. I malo je duži od Clio, ali... Idemo sada da nabučimo Peugeota i da vidimo, to je Peugeot 106. Pa ćemo da vidimo kako će se on pokazati, da li će biti brži od Clio. Idemo da vidimo, znači moramo prvo da ga nabuđimo, pošto smo nabuđili bili prošli put i nabuđili Clio, pa smo ga testirali, tako da idemo sada da nabuđimo i Peugeota i da vidimo njegovu snagu. Ajde majstore, otvaraj mi svoja vrata, ja sam čovek koji kuca, verni sluga, što te molim. Okej, ajmo, idemo, armor, stavljamo do kraja, okej, kočnice, pa da li to nima spoilere neke? Okej, aj sad ćemo ovo. Brate, nema neke spoilere da kažeš. Ja sam mislio da će bude sad nešto wow. Ono, đavola, nema wow. Brate. Ili kako je auspuh. Aj, stavit ćemo ovaj. Čoveče, okej, Xenon, naravno. Brate, Xenon bez Xenona ništa, brate. Ček, ima spoiler. Ima se, skloni samo ovo. Dobro, eto, kakav spoiler da skloni natpis. Pa Peugeot mora da bude mat, brate. Mat crne boje Peugeot, brate. Nema tu razmišljenja. Okej, idemo tako. Turbo, naravno, brate moj. Felne nećemo da menjamo. Zatanimo stakla i to je to. Okej, nema više ništa se buđi. Nema veze, idemo sada i Senovci da ga testiramo na aerodromu, da vidimo kako će on ići. Vidi malog što pustio mudašca. Beži, bre, ženska! Šetaš ti tako su slobodno. Nema slobodna šetnjaka, Peugeot tu prolazi. Okej, evo ga še jedan taksi ovdje. Okej, ajmo idemo za čas na aerodrom da ga testiramo. Idemo ponovo, znači označimo. Ajmo Peugeot, da li ćeš biti brži od Renault Clio? Vidjet ćemo. Okej, pešte bre. Evo je tu da mi stoji sad na putu. Okej, brate, koliko ide? Okej, ovaj će slabije. Slabije će ići Peugeot. Peugeot će ići slabije. Da. Slabije, 160. 160 km na sat. 160, okej. Ajde, testirat ćemo ga odavde, s ove strane, pošto smo i sa Clio isto išli ovde. I opet avion. Brate, avionče, sparaš me više, čoveče. Ajde, vidimo, da li će biti brži. Da li će biti Peugeot 106 biti brži od Clio, ali ne verujem, brate. Evo, vidi se odmah, brate. Ovo, znači, jedva gura 160. Kao što vidite, 156, 157... 157, ajde, 160 makar. 160, 161, 162, okej, 162, dobar mali. Šta vi mislite, Senovci, ko je brži u stvarnom životu? Da li Peugeot 106 ili Renault Clio? A? Šta vi mislite? Brate, ali sviđa mi se auto, sviđa mi se auto kako skreće i ovo, brate. Možda radite s tim što hoćete. Evo, baš je mali, onako ekstra. Okej, i ostavljam mi Senovci i
još jedan automobil, a to je onaj Peugeot, to je taj auto, pa ćemo sad da ga spavnujemo i da i njega testiramo, ali ja mislim da će on biti najspori, zbog čega, zato što je zamena za pravi oni taksi u GTA. Tako da oni taksi u GTA ne ide mnogo brzo i neće ni on jednostavno ići tako brzo, ali nema veze, pokazat ću vam i njega. Idemo na treći auto. Ok, senoci, treći auto je spavnovan, tako da ajmo da ga pogledamo. Evo ga, pazite, Peugeot, brate, taksi Peugeot je. I kao što vidite, gore ima normalno ovo taksi. Da, pazite ovo, brate. Ne znam, i senoci, pišite mi tačno ko je ovo Peugeot dole u komentarima. Ali pazite ga, isto iz Taksi 3 filma, brate. Pazite kako izgleda, wow, brate, wow. Mnogo mi se sviđa. Ok, ajde da otvorimo ovako unutra. Idemo, ok. Stani, bre, dećeš, bre, prijatelju. Ok, unutra nisu nešto wow uradili, što, kao što vidite, znači ono, u jednoj boji, brate, eto, mislim ovo gore, možda se malo šareno, mogu staviti nešto karbo, neke folije ili tako to. Ali dobro, nema veze. Ok, ajmo mi da uđemo unutra. O, pa da. I jaj, brate, gledajte ovo, i senoci. Pazite ovo, e! Taksi 3, e! Sad ja glumim onog iz Taksije 3, brate. Ok, da, kao što vidite, senoci, ne ide mnogo brzo. Evo, vidite. Zbog čega? Zato što je zamena za drugi auto, ali kao što čujete, čujemo ove iz radio stanice. I, ladno, i senoci, možemo da taksiramo, brate. Stisnemo, e, ne seri, brate. Gle, možemo da taksiramo, evo dole, brate, pojavimo se na mapi da pokupimo čoveka. Pustimo ova krila onako, o, pa letimo, brate, da se useru ljudi. Ok, aj čekaj da imamo da pokupimo ovog, u stvari možda i nećemo pokupiti. Gde je on? On je gore. Ajde, beži, bre. Doviđenja, čao, prijetno. Ok, ajde njega da napučimo. Joj, ne mogu ga napučim, brate, sad pošto vozim kao vožnju. Ne možemo i senoci da ga napučimo, zato što je zamena za onaj pravi taksi, da. Tako da, ajmo da prevozimo nekog, čisto ono, da vidimo kako ide ovaj auto. Čekaj, stani. Te ovaj, ajmo ga, ovamo, 0,20 milja, ok. Ajde, sad da ga pokupimo. Ovaj, da se usere malo, da se vozi malo s nama. Taksi, evo ga, taksi! Ajde, bre, upadaj, bre, rođače. Gde, bre, ti ideš? O, prijatelju, daleko je to. Ne mogu čak tamo da te vozim. Ne mogu, što je mnogo, mnogo je. E, idemo mi na aerodrom, brate. Okej, senoci, evo nas na aerodromu i sada krećemo. Oj, dalje ko mene. Prijatelju, ja sam ti promašio destinaciju, brate. Evo ga iza. Ali nema veze, vozit ćemo se malo ovdje po aerodromu, brate, pa ti uzmi drugi taksi za sljedeći put. Okej, kao što vidite, senoci, auto ide dosta sporije. Znači, 130, evo, on će jedva i 150 da ide, brate, koliko ja vidim. Da, brate, on će jedva i 150 da ide. Ja ne mogu da verujem. Aaaa, brate mili. Aaaa, 144. Okej, aj sad uvatimo ovako. Zalet, znači nismo kočili uopšte. I sad da vidimo ovako. Okej, evo ga opet avion, brate. Ma zašto ovaj avion uvek ovde mora da bude? Ajmo. Da idemo, kako će ovaj Peugeot ići na sad. A kako izgleda ekstra, brate, sa ovim naprez, ovim spoilerima i branik dole, brate. Mnogo ekstra izgleda, brate. Baš mi se sviđa, pazite ovo. Vrh, brate. Još ovo gori ima neke kao turbine, šta je ovo? 156 km na sat je išao, senovci, ovaj Peugeot. Ok, aj sad ćemo uključiti ovaj boost. Da uključimo boost, da vidimo koliko možemo maksimalno da razvijemo sa ovim automobilom. Ja mislim da možemo dosta da razvijemo. Ok, brate, pazite ovo. Gledaj sam boostu šta radi, gledaj boost šta radi. 170, 180, ajde 190. To je to, ajmo idemo do kraja, ajmo 200, 200, 200, 200, to je to, 202, 203, 204, 205, 206, 207, 208. Evo sad pada brzina i ako ja držim samo pravo da ide. Brzina pada jer je nemoguće da ide brže od 155 km na sat, nažalost. Uuu, brate, koji drift, e! To je bilo to što se tiče ovog gameplaya, eto, pokazao sam vam tri automobila. Sljedeći klip će biti i senoci sa malo boljim automobilima, mislim sa novim automobilima, pošto ne može da se nađe nijedan više onako onaj stari automobili. Ako vi nađete, vi mi pošaljite na Facebook stranicu, imate dole u opisu, pa mi pošaljite i onda ću ja da skinem i da ubacim. A ovaj ovdje mnogo jede govna, ovaj ovdje u taksi, sad moram da ga ubijem. Napore! Gdje ćeš, bre? Gle ga, gle ga, gle ga, gle ga, gle ga, gle ga! Bingo!
Doviđenja, ćao, prijatno. Okej, senuci, to je bilo to. Evo, znači, pokazao sam vam, kažem vam, 3 automobila. Ovaj, ako vi nađete još neke stare automobile, vi mi pišite dole u komentarima ili mi pošaljite, to jest, nemoj, pošaljite mi bolje, na Facebook stranicu link ako nađete neki auto i ja ću rado ubaciti i to ću snimiti. Inače, senuci, da vam se zahvalim isto na velikoj, velikoj podršci što mi pružate. Znači, hvala vam od srca. I mi se vidimo u sljedećem gameplayu. A do tada, jedan veliki, veliki pozdrav!